Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Danas je sreda, 10. april, a o predstojećem velikom mitingu 13. koji je zakazan za 13. april razgovarat ću sa Željkom Veselinovićem, predsjednikom Ujedinjenih sindikata Sloga. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Da li ste spremni za 13. april? Najavljene su i najave, kako bih rekla, provokacije. Da li vi vidite to kao provokacije i da li ste spremni za eventualne provokacije koje će se dogoditi 13. aprila? Pa vidite, mi smo praktično od prvog dana kada smo krenuli s ovim protestima dali sve od sebe da probamo da te eventualne provokacije sprečimo. Znači, mislim da smo do sada stvarno više nego uspešno to uradili. Nije bilo nikakvih provokacija, nije bilo provokatora koji bi hteli eventualno nešto da urade. Međutim, prosto sada kako se bližimo tom nekom velikom protestu, tenzije rastu i verujem da postoji verovatnoća da će vlast iskoristiti neke svoje mehanizme koje ima kako bi na neki način isprovocirala pre svega učesnike, a zatim i optužila organizatore za, da kažem, neke stvari koje eventualno oni priželjkuju. Međutim, mi ćemo se truditi, znači, da damo sve od sebe i sigurni smo da će to proteći isto tako mirno kao što je sve i do sada bilo. Ali, gospodine Veselinović, čuli smo i najave direktora televizije Pink koji će, kako kaže, širiti ljubav sa jakog ozvučenja i tako dalje i će krenuti na svoju turneju. Kako to vidite? Da li je to najava, kao što ste rekli, eventualna provokacija vlasti ili samo direktora televizije Pink? Ma naravno je to provokacija vlasti. Mislim, direktor televizije Pink je obična marioneta u službi svake vlasti. I on prosto radi samo ono što mu se naredi, tako da i ovaj put isplanirao da napravi neku provokaciju s obzirom da sve ono što je planirao za prošlu subotu nije, da kažem, uspeo. Mi smo saznali na vreme da je on spremio jednu, ajde tako kažem, diverziju gde je ispred svoje zgrade sproveo određena creva iz kanalizacije sa fekalijama, a isto tako je ispod improvizovanog cveća i ispod te neke veštačke trave postavio bazene sa farbom. Tako da je praktično hteo da isprovocira ljude da uđu na... Dakle, bazene sa farbom? Da, bazene sa... Pa dobro, da vam kažem, to je informacija koju smo mi dobili od ljudi koji su tamo radili. Znači, naravno, s obzirom kako oni saznaju šta mi radimo, isto tako i mi saznali neke stvari koje on radi. Čekajte, šta je hteo konkretno sa farbom to da uradi? On je hteo sa farbom, znači, da uradi da eventualno ukoliko neko od ljudi koji su demonstracijama uđe na taj posed, da kažem, Pinka, da praktično čim zakorači, zgazi, da misli da zgazi na travu, veštačku travu, u stvari da propadne u bazen sa farbom. Tako da bi oni to verovatno slikali, snimali, pravili od toga događaj i tako dalje. Tako da sve to što je on uradio prosto je urađeno da bi bila provokacija. Naravno, mi na to nismo naseli, saznali smo na vreme šta on sprema, tako da smo odlučili da samo lideri Saveza odu i polože venac i fotografiju Olivera Ivanovića. Tako da i ovo što planira da radi za subotu je klasična provokacija. Znači, tu mi očekujemo da reaguje policija, jer ukoliko, znači, on je najavio šta će raditi, tako da mi prosto smatramo da policija mora da radi svoj posao i da taj kamion praktično isključi iz saobraćaja i da mu ne dozvoli. Pa ne možete vi da idete po gradu i da glumite, ne znam, nekog mirotvorca, puštate neke pesme, a idete i maltretirate građane tako što se takmičite sa binom koja je statična, time što ćete stavljati neko najjače moguće ozvučenje na kamione. Prosto to je više nego jasno da je provokacija i naravno da policija mora da reaguje. Koliko policija ne reaguje, prosto znaćemo da su dobili zeleno svetlo da ga ne diraju i da je jednostavno on tu poslat, odnosno pre svega od ministra Stefanovića i Aleksandra Vučića, da izvrši provokaciju i da posle toga na neki način okrive predstavnike Saveza za Srbiju ili građane za eventualno neki incident koji bi mogao nastati. Ali kako sada vi to vidite? Da li je to negde i pomalo i lični rat između vlasnika televizije Pink i pojedinih lidera Saveza za Srbiju? U normalnoj državi to prosto ne bi smelo tako da se desi. Znači, vlasnik televizije Pink krši sve moguće zakone, sve moguće propise, zloupotrebljava nacionalnu frekvenciju koja je javno dobro, koja je praktično vlasništvo svih građana Srbije za promociju ovog režima, za promociju, da kažem, vulgarnosti, pornografije, mržnje, fašizma, čak do toga da možemo da kažemo malo i nacizma.
ali njemu to sve vlast dozvoljava. Znači, ne može on kao direktor ili vlasnik televizije da vodi lični rat sa političarem, jer on nije političar. Prosto sve ono što on hoće da uzvrati, ja njega razumem, on je čovjek vrlo problematičan i njemu ta provokacija koju on hteo da napravi nije uspela i on je sad besan. Ja verujem da je on sad u delirijumu kako sad on to da vrati, pa je onda smislio taj neki način. Naravno, ne može on to da smisli sam i da kaže, eto, sad bih ja tako da šetam gradom sa kamionom i da, ne znam, širim ljubav i tako dalje, a da mu zato ne dobije zeleno svetlo od vrha vlasti. Mislim, prosto nemoguće je da bilo ko u ovoj državi može da uradi nešto, a da zato ne dobije dozvolu vrha vlasti, odnosno Aleksandra Vučića, koja je personifikacija svega toga. Dakle, mislite da će upravo ta najavljena turneja biti, da je isprovocirana ne dolaskom opozicije u subotu? Ja mislim da on time može samo da iritira još veći broj građana da dođe na protest. Zato što Željko Mitrović je prilično iritantan lik, znači za sve ljude koji prate politiku, znaju da je on bio verni sluga i član Jugoslovenske levice Mire Marković, da je zatim služio i režimu DOS-a nakon 5. oktobra i da danas služi Aleksandru Vučiću. Čini se danas služi najverniji od svih, tako da jednostavno sam svestan toga da ljudi koji dolaze na protest niti gledaju Pink, niti mogu da smisle Željka Mitrovića. Tako da sam siguran da tim njegovim provokacijama koje želi da napravi, on može samo da izazove kontraefekat, odnosno nama bolji efekat da nam dođe što veći broj ljudi. E sada, pričali smo juče sa liderom Dveri, Boškom Obradovićem, o eventualnim i drugim provokacijama. Kako će se lideri prosto boriti sa tim problemom, s obzirom na to da vlast često koristi termin nasilje na ulicama, nasilje na protestima? Pretpostavljate da će tu biti eventualnih i dalje i nekih drugih provokacija? Znate kako, vlast sve što govori svih ovih godina laže, znači brutalno laže. Znači, tu ne postoji apsolutno nikakve istine u svemu tome što oni govore. Ono što sam ja siguran je znači da mi sigurno nećemo praviti nikakvo nasilje, niti da je bilo kakvog nasilja uopšte bilo na bilo... Prosto svih ovih, evo, ulazimo već u peti mesec protesta, videli smo da nigde u Srbiji nije bilo ni najmanjeg incidenta, ni najmanjeg fizičkog kontakta, nije, ajde da kažem, razlupan ni jedan jedini prozor. Oni pokušavaju da naprave od svega toga da je ovo Bejrut u neko svoje vreme. Videli ste sada u subotu kada im nije uspela ta provokacija na Pinku, da su onda svi ti tabloidi i televizije, njihove bliske televizije praktično postali kao krvožedni psi. Oni su onda od običnog sklanjanja jedne ograde plastičnih znakova koji su pomereni, znači od tačke A do tačke B, odnosno od početka Kolarčeve pa do Skupštine grada, napravili kao da smo mi bombardovali Beograd, kao 1941. Znači, bukvalno su besni zbog toga što im nije ostavljena mogućnost da pišu o nekoj krvi, oni su onda napravili od toga kao da smo mi srušili Beograd. Što znači da su oni praktično bili spremni na neko nasilje, već su vjerovatno imali unapred pripremljene tekstove šta će pisati na Pinku, i kada to nije uspjelo, kada nije to ostvarena ta njihova želja, onda su se prebacili na drugu improvizovanu stvar i napravili praktično budalaštinu. Sa druge strane, s obzirom da su oni vidjeli da su svi ovi protesti do sada bili izuzetno mirni, da smo mi pre svega normalni građani koji svojom šetnjom hoće da iskažu nezadovoljstvo, ja sam siguran da će oni pokušati da spreme neke provokacije, odnosno možda neke kriminalce bliske njima i tako dalje, da naprave neki incident, da razlupaju prozore, da ulete u Skupštinu ili već, ja sad ne znam šta, ko zna šta mogu, šta u bolesnim glavama može da dođe na pamet, tako da mi to ne možemo sprečiti. Mi ćemo u svakom slučaju ispoštovati zakon, organizovat ćemo redarske službe, organizovat ćemo organizacioni odbor, ljudi će dolaziti sa različitih strana, svaki grad će imati neki svoj punkt i tako dalje. Probat ćemo da na taj način iskontrolišemo situaciju, ali jednostavno ukoliko oni budu napravili neku provokaciju, jednostavno mi ćemo to probati da sprečimo. Međutim, ja želim da poručim i ovom prilikom da bilo kakav eventualni incident, za to će biti odgovorna isključivo vlast i niko drugi. Znači, svaki mogući incident, bilo šta da se desi, vlast je odgovorna, jer naši simpatizeri, naši, da kažem, ljudi koji se, ajde da kažem, bore protiv ovog režima, ovim mirnim šetnjama, su vrlo, vrlo pristojni
mirni ljudi, tu nema nasilnika, nema divljaka, nema kriminalaca, to su porodični ljudi, penzioneri, ljudi koji dolaze sa malom decom, sa bebama u kolicima, tako da tu, evo da opet ponovim, znači za svih ovih 4 meseca praktično najmanji incident nije bio. Za razliku od nekih drugih zemalja, kada pogledate gde, ne znam, u Francuskoj je desetine ljudi uhapšeno svakog vikenda, slična situacija na protestima i u Grčkoj i na drugim mestima, ali tamo ljudi bacaju molotovljeve koktele, pale automobile, razbijaju izloge, a ovde smo mi predstavljeni kao najveći teroristi, a bukvalno, što se kaže, ni jedna jedina staklena čaša nije razbijena za svih ovih meseci koliko traju protest. Međutim, ono šta možemo reći i šta se za sada zna za subotu 13. april, još uvek se ne znaju detalji skupa. Prepostavljam da ćete izaći u javnost kada se budete dogovorili, ali to će biti kada? Kada ćete se dogovoriti? Pa ja mislim da ćemo već sutra izaći sa nekim bližim detaljima oko svega toga. Juče smo imali, da kažem, određenu vrstu problema koja još uvek nije rešena, znači sa postavljanjem bine. Dobro, kakav problem imate? Pa nismo dobili dozvolu, znači juče nije dobijena dozvola koju smo podneli za postavljanje bine ispred Skupštine Republike Srbije, tako da hoću da kažem da oni na svaki način pokušavaju da taj protest spreče ili da učine što težim praktično da bi mogo da se održi, i onda sa te strane mi moramo da vodimo računa i o tome da u poslednjem trenutku obavestimo ljude sa tim scenarijom koji će biti, zato što jednostavno ne zavise sve stvari od nas. Pokušavaju da nas spreče, da nas obstruiraju na svakom mogućem koraku, znači da taj protest ne bude održan. Na što konkretno? Pa konkretno, recimo, evo vidite, imamo problem taj što bukvalno ni jedan autoprevoznik iz Srbije ne može, dobili su zabranu da voze ljude na protest. Znači, to je nešto što je nečuveno i nezamislivo, da vi jednostavno zabranjujete i privatnim i državnim prevoznicima da... I privatnim. Naravno i privatnim, znači da dobiju novac za to što bi prevezli ljude. Tako da, hoću kažem, ne znamo da li će biti neki blokada na putevima. Čuli smo i to da će pokušati da spreče demonstrante, da će slati vozila na vanredni tehnički pregled. Ukoliko nam tu binu ne dozvole, moramo da vidimo šta ćemo da stavimo kao rezervnu varijantu. Tako da, u ovom trenutku mislim da još uvek nije realno da kažemo tačan scenarij. Odnosno, ono što znamo to je da će taj veliki miting početi u 15 časova, planiran je da počne ispred Skupštine Republike Srbije i trajaće dosta dugo. Sad, koliko to dugo, to prosto ne mogu da kažem u ovom trenutku, još uvek nismo, da kažem, doneli taj odluku o tom završnom scenariju. Da li se zna ko će govoriti na skupu? Pa bit će sigurno govora, bit će verovatno miksovano, bit će možda malo i politički govora, bit će i govora javnih ličnosti, bit će govora i žrtava svih ovih sistema, momaka koji su uhapšeni, koji su prebijeni i tako dalje. Otprilike napravit ćemo neki miks, ne želimo naravno da nekim dugim govorima i nekim velikim brojem govornika izmorimo ljude jednostavno da slušaju to, tako da ćemo gledati da to bude onako optimalan neki broj koliko bi moglo da jednostavno bude, s obzirom da jeste to taj veliki miting. Još uvijek ne znamo da li će biti šetnje, da li će biti govora na više mesta i na više punktova, tako kažem, to je ta neka nepoznanica koja još uvijek ostala da se reši, koju ja očekujem da to toko sutrašnjeg dana na kraju razrešim. Jasno. Kada smo govorili prošli put u emisiji, pričali smo o nizu problema. Pre svega smo se fokusirali na Lastu i probleme u Lasti. Bio je štrajk tada, to je bilo pre možda nešto više od mesec dana. Šta se sada dešava? Pa sada se desila baš upravo ovih dana još jedna, ajde da kažem, veoma tužna situacija. Probam da biram reči. To je da je neka agencija za procenu imovine Laste izašla sa podatkom da Lasta vredi između 16 i 23 miliona evra i da će u tom nekom periodu, otprilike u maju mesecu, biti ponuđena na prodaju, što je po meni nečuveno, pre svega zato što Lasta vredi mnogo više. Lasta ima sve dugove kojima servisira redovno, napravili su reprogram. Sa druge strane, kao što smo pričali, ima ogromnu imovinu, pre svega u autobuskim stajalištima. Svaki grad u Srbiji ima Lastinu autobusku stanicu. Ima imovinu od više stotina autobusa. Ima profitabilne linije kako u zemlji i inostranstvu. I ja sam svestan i siguran da se radi na tome da Lasta bude uništena, prosto kao nacionalni prevoznik, i da se ta firma proda nekom tajkunu bliskom vlasti ili članu vrha Srpske napredne stranke, koji bi eventualno za male pare dobio, da kažem, toliku imovinu i koji bi posle tu imovinu krčmio, prodavao, rentirao,
pravio zgrade i tako dalje i na taj način bi svoj profit koji bi bio, ne znam, u desetostručju, ako ne i više. I ja sam siguran da radnici Laste, s obzirom da su pokazali da su dosta borbeni, mi ćemo sigurno raditi na tome da ukoliko dođe do takvog pokušaja, te kriminalne privatizacije, gledat ćemo da to sprečimo štrajkovima, blokadama i tako dalje. To sad više nema veze ni sa kakvim protestima, to je pitanje egzistencije ljudi i borba da se sačuva svoja firma od lopovske vlasti koja hoće još jednu uspešnu kompaniju da proda i nije problem prodati je, problem je što hoće da prodaju nekom bliskom njima, kao što recimo Strela iz Uba, koja od jedne obične lokalne firmice na kraju će postati nacionalni autoprevoznik, ali svi znamo da je vlasnik indirektan te Strele Uba i, da kažem, gospodar Uba, predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke, tako da prosto sve unapred znamo. Mislite da on pretenduje da kupi Lastu? Pa ne mogu da kažem da konkretno on pretenduje, ali recimo ta Strela iz Uba je dobila neke linije Laste u ranijem periodu, znači prosto neke linije koje su bile navodno, po znacima navoda, neprofitabilne, one su date privatniku. Pa kako mogu biti nekom privatniku profitabilne ako su bile neprofitabilne za državnu kompaniju? Tako da njim uopšte nisu date neprofitabilne linije, nego upravo one linije koje najviše zarađuju. Tako da mogu samo da sumnjam, ne mogu da kažem još uvek zato što ne postoji, da kažem, podataka, ali s obzirom da je Strela iz Uba već dosta puta spominjena, čak i mi spominjemo namerno u javnosti da bi skrenuli pažnju na to, nije isključeno da se to desi da bude neka ćerka firme, pa koja će biti, znate kako, ovo su klasični kriminalci na vlasti koji su spremni da zakon izvrdaju na svaki mogući način, pa ako treba osnovaće i neku firmu u zemlji i inostranstvu, kupit će dva polovna autobusa i onda će sa njom konkurisati i kupiti Lastu. Prosto, kako vam kažem, oni su spremni bukvalno na sve da ostvare svoje ciljeve bez obzira da li krše zakon, ne krše zakon, uglavnom ga krše, tako da sam siguran da planiraju neku kriminalnu radnju sa Lastom. Vidjet ćemo na kraju šta će biti, ali mi ćemo dati sve od sebe da tako nešto sprečemo. Prošli put smo govorili o tome ko su radnici imali problema da ostvare svoje pravo na zdravstveno osiguranje. Šta se sada dogodilo? Naravno, pretpostavljam da su plate i dalje veoma niske. Pa plate su niske, oni su dobili neko obećanje, možda im je čak i ajde sad, pošto je ovo prvi mesec posle štrajka, možda će dobiti neko simbolično povećanje, ali je to problem što, recimo, oni su smenili generalnog direktora i to je ispalo kao jedan veliki uspeh. Generalni direktor u Lasti je potrošna roba. Već godinama se u Lasti na čelno mesto ne postavljaju stručni i kompetentni ljudi, ljudi koji znaju posao, nego se postavljaju isključivo poslušnici koji će jednostavno tu raditi ono što im se kaže, a onog trenutka kada se desi neki problem, oni će biti žrtveni jarci, njih će skloniti, stavići nekog istog tako koji će biti isto potrošena roba i to je već 3 ili 4 puta urađeno za proteklih nekoliko godina, tako da smenom generalnog direktora se ništa ne dobija. Jednostavno, upravni odbor ili kako se zove sad to više nadzorni odbor, ne znam ja koji vodi firmu, je praktično taj koji odlučuje o svemu, a oni su vrlo problematični tipovi, ljudi koji su postavljeni direktno od strane vlasti, imaju svog, mislim da se zove neki Boske Stevanović, konobar iz Surdulice, koji je inače državni sekretar i u Ministarstvu privrede i on rukovodi Lastom. Znači, hoću vam kažem, znači jedna standardna procedura Srpske napredne stranke, znači što ne pismeniji, što gori, taj dobija već odgovornost. To sada govorite proverene informacije. Da, proverene informacije, znači taj, ja mislim, Dragan Stevanović Boske, konobar iz Surdulice, jeste, to je državni sekretar u Ministarstvu privrede, koji je i pre... Možda je nekada radio kao konobar, pa je završio fakultet. Pa dobro da vam kažem, mislim, svi znamo kako završavaju fakultete rukovodioci Srpske napredne stranke. Ne bi mi iznenadilo da među vremenu postoji doktor nauka, iako je nekad bio konobar, jedno izuzetno važno zanimanje koje ja cenim, ali da je ostao konobar, više bi ga cenili nego sada kao neki ekspert ili menadžer ili doktor ili šta je već, nemam pojma. Kao u ostalom i doktor Mali, doktor Nebojša Stefanović i raznorazni niz njihovih doktora i master Toma Nikolić i tako dalje. Šalu na stranu, ali jednostavno to je nažalost surova istina. Znači, taj Stevanović je direktno učestvovao u nekim pregovorima kada sam ja bio pre jedno 2 godine na tim nekim pregovorima i on je telefonski davao instrukcije tadašnjem rukovodstvu vlasti. Znači, za svaku odluku koju bi eventualno oni mogli da sprovedu ili dogovor koji bi imali mandat da potpišu, morali su da idu posebnu kancelariju da se konsultuju sa njim. Tako da, od tada pa do dan danas, taj Boske, koji inače zaposlio nekog svog šuraka tamo da bude izvršni direktor ili tako dalje, isto neki njegov iz tog kraja, praktično vedri oblači. Tako da je on taj na kraju u tom lancu
najodgovorniji. Ko stoji iza njega, iza koga on radi, to već ne znam, ali da kažem onako hijerarhijski u tom nekom državnom menadžmentu je on taj zadnju lancu koji rukovodi, da kažem, Lastom. Žao mi je što je dozvolio da svi restorani Laste propadnu, s obzirom da su oni imali dobre restorane i da je kao konobar mogao da da onako izuzetno veliki doprinos da se ti restorani sačuvaju. Nažalost, oni su i propali, tako da u svojoj branši nije uspio da pokaže da je sposoban. Da li će autobusi Laste, da li ih je moguće iznajmiti za proteste? Ono koliko ja znam, naravno da ne može, i radnici Laste su poručili da će ukoliko se ne dozvoli da ti autobusi budu iznajmljeni, odnosno ključna stvar je u tome da iznajmljivanjem autobusa vi stičete profit. Niko ovde ne traži da ti autobusi budu na neki način davani gratis. Znači svaki autobus koji bi se iznajmio bi plaćen i to bi bilo za Lastu jedan izuzetno dobar profit, jedna onako finansijska injekcija koja bi njima sigurno značila ukoliko vi možete da angažujete 150, 200 autobusa i tako dalje koji će biti plaćeni. Jer na taj način možete radnicima dati platu, možete uložiti u neke rezervne delove, nije to mali novac. I naravno da su radnici rekli da ukoliko se dokaže da Lasta ne želi ili neće da dozvoli da ti autobusi budu, da kažem, iznajmljeni, da će oni organizovati određenu vrstu protesta jer to je direktno rad protiv interesa firme. Pogotovo što će verovatno svi ti autobusi samo nedelju dana kasnije biti gratis, odnosno besplatno ustupljeni Srpskoj naprednoj stranci za dovoženje svih njihovih, ajde da kažem, botova iz cele Srbije, i onda će Lasta biti na direktnom gubitku. Tako da vidite kako se u stvari funkcioniše. Kada neko hoće da vam plati, vi onda nećete da mu dozvolite, a kada neko traži da mu date gratis, da dovodi ljude na silu, onda morate mu dati. I tako, naravno, Lasta propada, onda je uništite i, naravno, prodate nekom svom tajkunu za mali novac. Ja se sećam prejedno par meseci kada smo mi tražili od Laste da iznajmimo mali broj autobusa, ne sećam se tačno koliki, za neke naše sportske aktivnosti, dobili smo odgovor: nema slobodnih autobusa. Iako je Lasta po kolektivnom ugovoru dužna da predstavnicima sindikata omogući, čak i članovima svog sindikata matične organizacije, besplatno, mi nismo mogli da ga platimo. Znači, eto, mi kao sindikat nismo imali mogućnost da od jedne velike Laste dobijemo 4 autobusa van sezone. Znači, hoću da vam kažem da jednostavno oni biraju kome će dati, kome neće. To je problem i zato Lasta i propada i zato oni hoće da je do kraja unište kako bi neko od njih mogao da na kraju završi taj posao sa njom kako njemu odgovara i da napuni svoje džepove novca. Kakva je situacija sa ostalim firmama u Srbiji? Da li radnici koji izlaze na proteste i dalje imaju posledice? Pa ja ne mogu da kažem konkretno da imaju posledice. Recimo, evo, mogu da navedem nekoliko primjera. Jedna naša koleginica iz sindikata je, recimo, zbog govora na protestu u Knjaževcu ostala bez titule sportiste godine u Knjaževcu, iako je balkanski prvak u dizanju tegova, što je praktično za jedan Knjaževac koji nije veliki grad veliki uspeh da imate predstavnika koji je balkanski prvak. Njoj je ta titula oduzeta zato što je prethodne nedelje govorila na protestu 1 od 5 miliona. A kako to mislite oduzeta? Kako su joj oduzeta? Pa znate kako, znači tu titulu najboljeg sportiste ili već neku nagradu donosi odluku opštinska vlast. Znači opštinska vlast je ta, funkcioneri, predsednik opštine i taj neki savet, opštinsko veće, oni donose odluku o tome, oni su kao neke žiri, sudije, kadije i tako dalje. Oni su prosto posle njenog govora odlučili, ako se je bilo dogovoreno, ako se je bilo pripremljeno i ako ona po svim kriterijumima uspela da dođe do toga da kao balkanski prvak dobije tu nagradu, što njoj, tu nema finansijske nagrade, to je čisto satisfakcija za sportistu da je jednostavno odradio neki posao i da mu jednostavno grad odaje priznanje da je te godine bio najbolji jednostavno. I njoj je to jako sve unapred urađeno, ona je znači par dana posle svog govora na protestu u Knjaževcu ostala bez te titule, što je najinteresantije, čak i klub u kome je ona trenirala je ostao bez finansijske podrške, odnosno onog što grad ili opštine po zakonu moraju da daju, tako da ona na kraju, da bi sačuvala svoje kolege, morala da pređe u neki drugi klub. Hoću vam kažem da se na sve moguće načine koriste i sportski motivi i privatni motivi da se ljudi na neki način kazne zato što učestvuju na tim protestima, pogotovo ukoliko govorite na tim protestima. Ono što je interesantno je to da se strašan mobing vrši nad ljudima koji moraju na silu da odlaze na ove mitinge Budućnost Srbije, kako se zove. Aleksandar Vučić radi jednu prljavu kampanju Budućnost Srbije,
koja je prosto usiljena, koja nema apsolutno nikakvog motiva zašto su stvari ona radi, osim da se pokuša da se bezuspešno parira ovim protestima. I onda vi sada u svakom gradu u kojem Aleksandar Vučić ide, koji ide s obzirom da ne možete skupiti ljudi iz tog grada, vi onda na neki način pod pretnjom otkaza ljude terate da dolaze iz okolnih mesta i gradova kako bi, da kažem, popunili te autobuse. Naravno, ti autobusi dolaze poluprazni, ali onda što je još strašnije, onda ljude uvode u nekakav ograđeni prostor, to ste vjerojatno imali prilike da vidite, da ih u svakom gradu ubace na neki trg, pa ih onda ograde nekim ogradama i ne dozvoljavaju im da odu odatle dok se taj miting ne završi. Znači da ne bi slučajno kao neko ušao u autobus, onda otišao popije kafu i ne dođe na miting, oni su se čak i toga setili. To je nešto što je, kako da vam kažem, stravičan mobbing. To je stravičan mobbing za koji ja mogu da obećam svim zaposlenim u Srbiji da se nikada više nakon odlaska ove vlasti neće desiti da bilo ko iz bilo koje političke partije, bilo koji predsednik opštine ili gradonačelnik ili predsednik države tera bilo kog zaposlenog da ide prisilno na mitinge, da maše zastavama, da aplaudira. Ja to obećavam svim ljudima, znači mogu odgovorno da stanem iza toga da se takva situacija više u Srbiji neće desiti. To je strašno. Znači, evo, mi smo sad imali priliku gospođe Nena Radulović, koja hoće i da govori na protestu u Požarevcu, je prošle subote od glavne sestre, inače radi kao medicinska sestra, od glavne sestre je dobila zadatak da pod pretnjom otkaza ona i suprug i deca moraju da dođu na protest. I ona je žena rekla, ja neću, kaznite me, dajte mi otkaz. Znači, i ona i suprug koji radi u istoj bolnici su dobili, da kažem, takvo naređenje, čak i decu da povedu. Znači, vidite dok je to ludilo ide. Znači, to ludilo ide dotle da su oni počeli da vuku ljude na te mitinge koji sad moraju da vode i svoju decu. Jer jednostavno ljudi više neće, ne žele da idu na te mitinge, nije niko ovca da ga tamo više guraju. Prosto su došli u takvu situaciju da decu danas teraju da odlaze na mitinge, pa imali ste prilike da vidite i ono gde se od roditelja u školi traži saglasnost da decu vode na miting Aleksandra Vučića i tako dalje. To je nešto što, to Tito nije radio. Znači, ja sam kao mali dečak od par godina išao na sletove koje Tito organizovao, ali me niko nije terao na to. Znači, išao sam zato što sam bio dete i zato što je u tom trenutku to bila čast i ponos da budeš izabran da učestvuješ u nekom sletu kada Tito dolazi. Ovi danas brutalno na silu teraju decu da idu sa Vučićem. I onda Vučić igra basket sa detetom od 10 godina i lupi mu bananu. Pa znate koliko je to jadno i bedno? To je nešto što je takav jad i beda da ja mislim da bilo koji predsednik države u svetu gleda taj snimak, on možda kaže, ovaj čovjek nije normalno. Ovaj čovjek stvarno nije normalno. Znači, umjesto ti da pustiš dete u toj nekoj predizbornoj kampanji, da da koši, da pokažeš svoju veličinu, ti njemu lupaš bananu detetu 10 godina. Mislim, to je, verujte mi, skandalozno šta se u ovoj državi radi, a onda nas optužuju za fašizam, nas optužuju za nasilje, a celu atmosferu linča, mržnje, nasilja, oni sprovode već godinama. Pomenuli ste malo pre dok smo se pripremali za emisiju da imate saznanja da je radnik u Zastavi dobio otkaz. Jeste, Dragan Ilić, kolega, predsednik samostalnog sindikata, za koji ja mogu da kažem da mi sa samostalnim sindikatom nismo u dobrim odnosima, ali Dragan Ilić je jedan od ljudi koji je stvarno dobar borac i koji je čovek koji se dugo godina, da kažem, bori i koji je na neki način stvarno pokazao hrabrost u toj borbi za prava radnika Zastava oružja. On je juče dobio otkaz uz obrazloženje da se nije čekirao na vreme pri odlasku na neki sastanak ili tako dalje. Mislim, prosto neverovatno objašnjenje zato što predstavnici sindikata po zakonu imaju određeno radno vreme za bavljanje sindikalnim aktivnostima. Ako je predsednik sindikata otišao na sastanak, to znači da je on koristio svoje slobodno sindikalno vreme koje mu zakon dozvoljava, ali Dragan Ilić je verovatno pripremao neki štrajk, s obzirom da je Zastava oružje imala onako, do pre par meseci su imali jedan onako više mesečni protest i štrajk, čak su dolazili za Beograd i verovatno su procenili da on može biti opasan u ovom trenutku kada su svi ovi protesti, ova previranja i tako dalje, i dobio je otkaz, čovjek potpuno besmisleno. Znači, to je još jedan od pokazatelja. Mi ćemo danas naravno otići, naš potpredsednik sindikata Predrag Đurić i kolega Nemanja Stojanović, član glavnog odbora, otići će u Kragujevac i oni će tamo dati podršku, govorit će na tom protestu. Mi smo apsolutno solidarni sa kolegom Ilićem i smatramo da takve stvari ne smiju se da dešavaju, da ne smije niko da dobije otkaz zato što se bavi svojom sindikalnom aktivnošću i zato što hoće da
jednostavno se bori za svoje kolege i za prava svih zaposlenih, a onda ga neko otpusti samo zato što je procenjeno da može biti opasan u nekom narednom periodu i da ima autoriteta da može 1000 ljudi izvesti na ulici. I to je nešto protiv čega se mi borimo i jednostavno pokazatelj kako se ova vlast na jedan brutalan način obračunava sa svima koji ne misle kao oni i sa svima koji rade svoj posao, odnosno koji rade svoj posao, a koji nije u skladu sa nekim njihovim razmišljanjima. Pomenuli ste malo pre i kampanju Budućnost Srbije. Predsjednik Srbije često govori i ističe kako će se 19. aprila u Beogradu videti ona pristojna Srbija. Šta povodom toga imate da izjavite? Kakva pristojna Srbija? Mislim, to su ili ljudi koji su ucenjeni, jadni, bedni koji su ucenjeni, ili su, da kažemo, oni njihovi sendvičari koji su plaćeni, koji su dobili posao. Ali hoću da vas pitam, da li vam se javljaju ti ljudi? Javljaju se kako da ne, ali hoću da vam kažem da svi oni na kraju, ja ne mogu da izađem, evo recimo rekao sam imena dve koleginice, Jelene Marinković iz Knjaževca i Nene Radulović iz Požarevca, zato što imam njihovu dozvolu. A za mnoge druge ljude ne smijem to da kažem, zato što nemam prava da ugrožavam njihovu egzistenciju i njihovo radno mesto, zato što nam se ljudi javljaju, maltene plaču, bukvalno pogotovo žene, zato što su prisiljene to da rade. Znate, potpuno je neprijatno ako vi radite svoj posao, daću primjer, eto kao medicinska sestra koja treba da bude na svom radnom mestu, a ona umjesto da bude na svom radnom mestu, onda mora da ide da maše na Vučićevom mitingu, a možda dolazi neki pacijent, a možda treba neka intervencija ili tako dalje. To je, verujte mi, toliko bedno da ja više ne mogu da... A da li su vam prosleđeni mailovi u kojima se izričito mole zaposleni iz javnih preduzeća da prisustvuju nekom mitingu? Pa kako da ne, mislim, mi to imamo, mi smo to, da kažem, prosleđivali na društvene mreže i, kako vam kažem, svi oni kada to stave nigde nemate pečata. I onda je to malo problematično da vi posle nekog tužite, podnesete neku inspekciju, zato što svi oni znaju da je to stavilo rukovodstvo, ali rukovodstvo se ne potpisuje, naravno, jer onda bi to bio trag na kojem bi neko morao da odgovara, da li sada, da li za godinu, dve, tri, ali sigurno bi morao da odgovara zbog toga što radi. Tako da oni to izbjegavaju, ali naravno da postoje takvi primjeri. Ono što je važno je da sve veći i veći broj ljudi skuplja hrabrost i kaže ja to neću, neću jednostavno, prosto radi mi šta hoćeš, neću da budem toliko ponižen da sebi to dozvolim. Jer, nažalost, možda nije vezano sa tom temom, ali ja sam imao prilike sinoć da vidim jedan film o vojnicima sa Košara, koji me, mogu vam reći, stvarno onako baš potresao, jer je dosta profesionalno određen ko da ga je radio. Ali onda se čovjek vrati 20 godina posle toga i dođe danas u situaciju u kojoj Aleksandar Vučić koristi 20 godina te tragedije da promoviše sebe, političku partiju i da pljuje svoje političke protivnike. Što je najstrašnije, on na tom protestu pominje Jamie'a Shea kao glavnog krivca za bombardovanje Srbije. Jamie Shea koji je bio portparol. Ne pominje Clintona, ne pominje Blaira, ne pominje Shredera. Znači, ljudi koji su odgovorni za smrt, koliko hiljada ljudi za razaranje Srbije, njih ne pominje. Nego čak tom Clintonu daje 2 miliona dolara državnog novca za kampanju njegove supruge Hillary Clinton. A glavni zagovornici bombardovanja su bili upravo Clinton i Tony Blair, savjetnik Aleksandra Vučića. I on je toliko bahat, bezobrazan, licemeran, podmukao, da on na tom mitingu ne pominje njihova imena. Dovodi čovjeka koji je izgubio obe ruke i obe šake i plače. Zamislite, plače. Znači, toliko je on potrešen time, ali ne govori da su njegovi prijatelji koje plaća državnim novcem upravno odgovori za to. Pa znate koliko je to licemjeri, koliko je to bezobrazno, koliko je to doza arogancije, pokvarenosti, da ja to više ne mogu da smislim, verujte mi. I to koliko, šta oni rade, prosto dovodi do toga da ovoliko ljudi bude na tim protestima i bude na mitizima, ali ono što oni lude je to što ne mogu da shvate da su se ljudi ohrabrili da izađu da se bore protiv njih. Nije njima bitno šta će da kažu po tim tabloidnim medijima, ne utiču oni na naše birače. Oni pokušavaju da svoje učvrste u veri da smo mi sileđije, nasilnici, ubice, ne znam šta sve god. Ja sam imao priliku kao odbornik Skupštine grada da učestvujem u pokušaju ulaska u onu, da kažem, u gradsku kuću da predamo jedan zahtev. Vi ne možete da shvatite toliku agresiju kod tih žena. Znači, prvo, niko, ni jednu ženu nije, znači, ja stojim i gledam kako se žene domunđavaju koje će da padne. Jer su promašile tajming.
Hita pomoć je došla, neko je zvao... To ste videli i odgovorno tvrdite da su se dogovarale koja će da padne u nesvest. Tako je, tako je. Zato što sam stajao... To govorite upravo o gospođi koja je zaista i pala, navodno, u nesvest. Ona i još dve, tri oko nje koje su stajale, jer oni su promašile tajming. Hitnu pomoć je neko zvao iznutra. Znači, hitnu pomoć je neko zvao iznutra i rekao je žena je pala. Tako je trebala da padne u tom scenariju, nije pala na vreme, nije ukapirala. Čekajte, hoćete da kažete da je prvo došla hitna pomoć? Prvo je došla hitna pomoć, tako je. Pa onda gospođa pala u nesu. Hitna pomoć je došla, mi smo se svi sklonili, hitna pomoć je stajala 15 minuta. Niko nije pao. Znači, sve je bilo u redu. Onog trenutka kada je hitna pomoć otišla, a verovatno je bila potrebna na nekom drugom mestu, ovo je više milionski grad, hitna pomoć služi za cirkus, da se neko, ajde, prosto kažem, izigrava sa time i da se sprda sa time na način što dovodi hitnu pomoć potpuno bespotrebno. Hitna pomoć odlazi, žene zbunjene, ne znaju pošto nisu odradile kako treba, ajde padni ti, ne padni ti, ajde, i pade baba. Pap od 70 godina, navodno zaposlena u skupštini grada Beograda. I šta se onda desi? Onda se desi da njih odvedu u urgentni centar, a opet igrom slučaja koleginica moja iz sindikata radi na urgentnom centru, naravno neću da spomenem ime. Dobro, šta vam kaže? Koja ona mene zove i kaže, ovde su ih dovele, one su skočile iz vozila, kad su ih sanosila, a kad su ih iznosili iz skupštine grada, maltene su bile mrtve, polumrtve, a tamo su skočile i pobegle. Znači, nisu čak pristale ni analize da urade, nisu pristale da im se odradi pregled, nego su pobegle. Ova jedna baba otišla u Kumodraž da deli pakete Srpske napredne stranke. Znači, to je takav scenario. Znači, toliko brutalan i bezobrazan scenario. Pogotovo što su te žene tukle, pljuvale, šutirale, vređale na najstrašniji mogući način. Na najstrašniji mogući način. I od svih tih žena tamo, ni jedna nije zaposlena u Skupštini grada. Čekajte, zaista govorite da je neko nekoga pljuvao tamo? Kako da ne? Pa kako da ne? Pa pljuvale su te žene. Pljuvale su, šutirale su, gazile su ispod, gurale su, pošto su bile stepenice, radile su sve smišljeno. I što je najstrašnije, ni jedna od tih žena nije radnica gradske uprave, nego su stavile odbornice, stavile su članice gradskog veća i stavile su članice opštinskih veća koji su dovedene iz celog Beograda. I kao to su zaposlene u Skupštine grada. Nisu uopšte zaposlene, nego su došle sa namerom da propa. Videli ste onaj snimak gde ona, gospođa od 80 godina, udara Marka Bastaća, znači, pesnicama, gura ga, čovjek stoji, ne pomera se uopšte, znači, odatle, i onda ispada smo mi nasilnici. A to su isto radili u Brusu, znači, gde su doveli isto neke žene, sirote, mučene, skupljene, s konca i konopca, ne znaju dakle su došle, naredio im šef da dođu tu, da brane Jutku, koji je na sudu zato što je seksualno uznemiravao više žena. Pa, vidite što oni rade. Oni koriste sve gebelsovske metode da bi učvrstili to svoje biračko telo. Ne utiču oni na nas, nego jednostavno hoće to svoje da zadrže. Šta je problem Aleksandra Vučića? Problem je taj što on nema 50 i nešto posto. On ima, on je pao 5 ili 6% od kada decembra. Znači, jedan od efekata ovih protesta je taj što je on pao. On nema više tu podršku od 50 i nešto posto što priča, on ima podršku od 43, 44%. Dakle, mislite da su istraživanja koje su bila ovih dana plasirana u javnosti, da su lažna istraživanja? Prvo što su lažna istraživanja, drugo što oni kad predstavljaju ta istraživanja, predstavljaju samo deo koji njima odgovara. Oni ne predstavljaju ta istraživanja svuda, nego izaberu, ako kažu, ne znam, u Beogradu Vučić ima podršku 30%, a negde tamo u ruralnim delovima Srbije ima 60%, oni izađu i kažu, e, Vučić ima 60%, ali ne spajaju sa ovih 30% u Beogradu. Tako da oni koriste istraživanja koje možda i nisu lažna, ali koriste ono šta njima odgovara. Znači, ne koriste istraživanja kako treba da ih koriste, nego koriste samo parcijalne delove koje njima odgovara. Ja sam imao prilike to da vidim kako funkcioniše, pogotovo što Srpska napredna stranka u Beogradu stoji katastrofalno. Kada bi danas bili izbori za gradski parlament i kada bi danas Savez za Srbiju krenuo protiv Srpske napredne stranke, Savez za Srbiju danas pobedio Beograd. Ne kažete da u Beogradu stoje, ne stoje baš dobro, da li je to zbog projekata koje su započeni? Pa dobro, verujem između ostalog da jeste, jer ovde sve što rade, rade besmisleno. Videli smo da su krenuli sa tom gondolom potpuno besmislenom, pa su građani na neki način to obustavili. Sada ruše Trg Republike, ja stvarno nisam stručan, ne mogu da kažem, ali sam slušao od ljudi koji su stručni da se tu ispod Trga Republike nalaze neki rimski vojnici, da su to neke istorijske znamenitosti, da tu postoje, sada pokušat ću da
ne kažem nešto pogrešno, postoje neke skulpture nekih rimskih vojnika koje postoje samo u Beogradu i na još jednom mjestu u svetu. I to se nalazi negdje tu u tom potezu Trga Republike, koji su, da kažem, eksponati svetske vrednosti i oni će to sve sada da unište da bi neki kum, burazer ili nečiji prijatelj ugradio neke nove ploče gdje će napraviti šetalište koje potpuno, a da pritom nisu pitali uopšte na ni stanare tog dela grada kako oni to vide, da daju svoj predlog i bilo šta drugo, zatim sav ovaj cirkus što sad rade od vrtića gdje nameštaju da vrtići bliski Slavku Gaku, gradskom sekretaru za tu socijalnu zaštitu, dobiju državne subvencije, da se izbace drugi vrtići, ali da se vrtići bliski Srpskoj naprednoj stranci i njihovim funkcionerima, da oni mogu da dobiju subvencije od grada za prijem dece. Znači sve što rade, rade isključivo da bi napunio svoje džepove. Znači svaka aktivnost koja se u Beogradu radi je skandalozna i naravno da dobrim delom gube podršku zbog toga. Znate, Beograđani, ne bih nikog da uvredim, ali Beograđani ipak imaju mnogo više prostora za informacije nego što možda ima neki drugi deo Srbije i Beograd je uvijek bio malo drugačiji. Naravno, Beograd ne glasa za Srpsku naprednu stranku. Čak imate danas situaciju u kojoj pojedini visoki funkcioneri, uključujući da zloupotrebljavaju čak i ljude iz Ministarstva unutrašnjih poslova, da već sada pokušavaju da naseljavaju lažne stanare Vračara, Savskog Venca i Starog Grada. Znači, već sada su oni godinu dana pre lokalnih izbora počeli da uz pomoć ljudi iz MUP-a, kroz podatke i tako dalje, da oni naseljavaju ljude iz unutrašnosti koji bi sutra glasali za Srpsku naprednu stranku, jer znaju da te centralne gradske opštine u normalnim i regularnim izborima, čak i u izborima ovakvim kakvi su danas, ne mogu da ih dobiju. Znači, rade sve što mogu da rade, sve kriminalne moguće stvari su zaokružili, bukvalno da rade šta hoće. I niko ne može im stane na put. Naravno, Evropa ćuti, zato što je Aleksandar Vučić još uvijek potreban zbog Kosova, zato što on nije priznao Kosovo, zato što posle Kosova mora se rešiti Republika Srpska i zato što postoji još uvijek mnogo prljavih stvari u ovoj regiji ovdje na Balkanu koje treba neko da uradi. Oni su dobili čovjeka koji im je to obećao pre 8 godina i zato oni puštaju da on ovdje pravi teror. Ja sam siguran da ceo svet zna šta se ovdje radi. Nisu džabe ona istraživanja svetskih kuća i medijskih i istraživačkih da smo mi po ljudskim pravima katastrofa, po slobodi medija katastrofa, po ne znam, pritiscima na političare i na druge slobodne građane katastrofa, da smo među najgorim u svetu i da stalno padamo. Sve oni to vide. Ali, nažalost, mora se reši Kosovo. To je ono što prosto njega još uvek drži ovde i njemu i odgovara da se ovakve tenzije dižu, da bi se prolongiralo rešenje Kosova, da bi on mogao da ostane vlasti što duže. Ali hajde da se vratimo u Beograd. Ono što jeste aktualno jeste da građani i dalje brane Kolarčevu ulicu. Šta se dešava tamo? Ima li radova ili ne? Marko Bastać, predsjednik opštine Stari Grad, je došao juče sa građanima i radnici su odustali, koliko nam je poznato. Šta se danas dešava? Da li su i za danas planirane slične akcije? Pa Marko Bastać i njegova ekipa sa Starog Grada rade bukvalno fantastične akcije svakodnevno i onoliko koliko mogu, s obzirom da je on predsjednik najmanje gradske opštine u Beogradu, izuzetno dobro skreću pažnju na probleme koji se nalaze u gradu. Ono što je vrlo važno da tamo, barem ono što sam, kad ja prolazim tim delom, nešto ne vidim mnogo radnika, ali opet sam siguran da jednostavno oni su, hoće da koriste, opet se vraćamo na drugu stranu, hoće verovatno da koriste ove proteste, ovu situaciju da navodno ne izlažu radnike opasnosti, jer već su neki tabloidi pisali da su napadnuti radnici, što je smešno, niko nikad radnike ne bi napao, ja bi prvi tu bio da kažem da se to desilo, jer sam bio na čelu kolone. Znači, prvi bi stao da zaštitim svakog radnika ukoliko bi ga neko napao, bilo šta rekao, prvo to niko nije uradio, a sa druge strane radnika nigde nije ni bilo. Jer ja pretpostavljam da Goranu Vesiću i cijeloj ovoj ekipi oko njega i odgovara da se vadi na ove, da kažem, demonstracije na Marka Bastaća, pa da te rokove produžava i naravno da se još više para otme od građana Beograda i građana Srbije. Tako da ja verujem da će Marko Bastać i dalje raditi određene aktivnosti. Nažalost, oni su postavili neke betonske barijere koje sada malo teže možemo pomeriti, ali ćemo sigurno naći načina da i dalje sprečavamo te radove koji su pre svega na štetu svih građana Beograda. Ne može jedan Goran Vesić, da kažem, preletač i čovek za prljave stvari svakog režima da odlučuje šta je dobro za građane Beograda, da pritom te građane Beograda uopšte ne pita za to. Tako da ćemo mi
pre svega Marko, a i svi mi ostali solidarno pomoći u tome da svaku akciju koju oni budu smislili podržimo na način koji bi bio pre svega u interesu svih građana. Kakva je situacija sa radnicima po fabrikama u Srbiji? Da li smo i dalje jeftina radna snaga imali problema i da li mislite da će neki radnik iz neke privatne kompanije koja je došla ovde u skorije vreme izaći i doći u Beograd 13. aprila, da li će smeti? Hoću sigurno da vam kažem, veliki broj ljudi dolazi. S obzirom da je tajming kada se protesti održavaju subota popodne, veliki broj ljudi dolazi. Znači ono što ja znam, još veliki broj tih radnika se sprema da dođe sad u subotu. Ono što je važno, važno je to da su se oni oslobodili i na svom lokalu. Da kada mogu, kada nisu u svoj, da kažem, smeni, mogu slobodno da šetaju i da protestuju na svim mogućim mestima. Niko im ne brani, niko im ne smeta, što je onako prilično za pohvalu. I tako bi trebalo da bude svud u svetu. Znate, strani poslodavci ne bi trebali da se mešaju uopšte šta neko od radnika radi van svog radnog vremena. A svi se mi borimo to da radnici Srbije više ne budu jeftina radna snaga. Nažalost, došli smo u situaciju da moramo da budemo. Ja moram da kažem isto jednu veoma bitnu stvar. Ovaj sistem, to sam možda i ovdje kod vas govorio, ali nije ovaj sistem ovakvih investitora koji pljačkaju državu izmišljen za vreme ove vlasti. Njega je izmislio Mlađan Dinkić, njegova ekipa eksperata iz G17 i tako dalje, samo što su ih ovi bukvalno doveli do savršenstva. I ono što mi hoćemo da prosto ljudima kažemo da sutra ni jedna kompanija koja bude dobijala bilo kakvu subvenciju od strane države neće moći dati manju platu od 350 evra. Znači to će biti minimalna zarada za svakog koji dobije novac od Republike Srbije kao pomoć. I ja isto tako očekujem od tih poslodavaca da, barem je za sada tako bilo, ja mislim da je to sasvim korektno, bez obzira na sve stvari koje se dešavaju u fabrici, gde mi možemo da reagujemo, ali što se tiče protesta nema problema, tako da ja sam siguran i znam već iz velikog broja gradova ljudi koji rade upravo u takvim firmama, s obzirom da se ne radi smenski rad, da se ne radi vikendom, oni će doći za Beograd. Koliko članova vašeg sindikata ima i u kom broju će se i oni naći u subotu 13. aprila? Pa mi imamo oko 80.000 članova u cijeloj Srbiji i ja stvarno sad ne mogu da licitiram koliko će naših doći. Mislim, ono što znam da će bukvalno svaki predsednik sindikata, kojih mi imamo negde više od 300 u Srbiji, da će većina njih doći, oni koji su prosto slobodni toga dana i da će sa njima doći jedan broj ljudi. Ali ovde sad, ajde da kažem, uslovno rečeno, mi smo naše članove već i navikli na te aktivnosti, oni već učestvuju. Onako, mi smo praktično u organizacijnim odborima gotovo svih gradova u Srbiji, što znači da su naši ljudi aktivni u svemu tome, da naši ljudi izlaze na proteste, ali naša misija je i da bukvalno sve druge radnike otreznimo. Neko možda ne želi da bude član našeg sindikata iz nekog x razloga, možda mu se ne sviđam ja, možda mu se ne sviđa predsednik sindikata, možda mu neki drugi sindikat daje neke veće benefite nego što mi možemo, ali sa druge strane sam siguran da nama veruju i da će i oni koji nisu članovi naših sindikata u velikom broju, da kažem, doći. Jer mi smo praktično podržavali sve probleme i pomagali smo gde god se moglo u ovim slučajima, kao što je bilo recimo u Kolubari kada su premješteni neki ljudi zbog protesta. Sve probleme koje su radnici Srbije imali u toku ovih protesta zato što su učestvovali na protestima, mi smo kao aktivni učesnici gledali da pomognemo, pružili svoje pravnu pomoć, sindikalnu, znači sve ono što smo mi mogli, mi smo im pružali. I to radimo i dalje. Koju podršku sve imate? S obzirom na to, pomenuli ste neke sindikate, da li su vam se najavili pojedina udruženja kao podrška u subotu? Ono što, recimo, je dosta dobro da su se svi po znacima navoda pravi sindikati opredelili za učešće u protestu, to je naš sindikat, to su vojni sindikat i policijski sindikat Srbije, ali ono što je isto tako dobro, recimo da sindikat radnika Pošte, pa sindikat trgovinskih radnika su se već priključili Savezu za Srbiju i imamo takođe veliko interesovanje još nekih drugih tih granskih i strukovnih sindikata koji bi želeli da se priključe. Radimo na tome da se priključe i sindikati prosvetnih radnika, sindikati zdravstvenih radnika i tako dalje, otprilike da se priključe za početak kao
obični građani u protestima, a za kasnije ćemo videti kako situacija bude odvijala, u kom pravcu će sve ići. Sada opšte je poznato da su prosvetni radnici uvek negde nezadovoljni zbog niskih primanja, kao i upravo i zdravstveni radnici. Kako se do sada oni nisu priključili protestima? Šta mislite zbog toga? Pa jesmo se priključili pojedinačno. Znate, malo je problem sindikatima da stanu iza svega toga, zato što dobar deo sindikata dobija apanaže od države. Svi ti takozvani reprezentativni sindikati, da li su granski, da li su republički, oni dobijaju određene benefite od strane države, odnosno pre svega u novcu, u članstvu, u raznoraznim odborima i tako dalje. Onda su oni vjerovatno ili ucenjeni ili potkupljeni ili iz, da kažem, nekog straha, neke autosugestije, oni jednostavno ne mogu da pozovu članstvo javno. Ali ono što je vrlo važno je da ljudi se pojedinačno priključuju. Vi kada pogledate te kolone ljudi koji se nalaze u svim gradovima, ja vam tvrdim da su tu stotine hiljada radnika. Znači, svi ti ljudi koji rade, bez obzira da li su članovi sindikata ili ne, većinom su neki radnici. Ja mogu da pričam u ime ljudi koje ja lično poznajem i članova mog sindikata. Mogu da kažem da ne postoji grad u Srbiji u kome se članovi Sloge nisu odazvali na protest. Da li je to u nekom malom gradu ako ih ima 50, pa dođe 5 naših ljudi, potpuno je nevažno. Ali ne postoji grada u kome naših ljudi nema i u koji nisu uključeni ili kao deo organizacijog odbora ili kao obični, da kažem, šetači ili ljudi koji izlaze na proteste, demonstranti. A da li se u ovom trenutku u nekoj fabrici u Srbiji štrajkuje? Pa ono što je interesantno, oni su sve te neke štrajkove koji su krenuli i koji su bili potencijalni ugušili. Odnosno ugušili, ajde da kažem, uslovno rečeno, videli ste da su poštanski radnici na neki način dobro zadrmali ceo sistem i oni su bili aktivni u protestu. I onda se uključio ministar Stefanović, po ko zna kom osnovu, ministar policije, da razgovara sa poštanskim radnicima, obećao im nekih 20.000 dinara, obećao im da neće biti nekih sankcije, iako to nije tačno, već sam čuo da su ljudi dobili sankcije, određene upozorenja pred otkaz, ali to moram da proverim. I oni su sve te štrajkove i kao možda evo potencijalno ružare s ovim Draganom Mirićem za koga smo govorili, oni su sve te štrajkove gušili. Znači, tražili su način da reše, znači sve probleme rešavaju. Samo da to ne krene i da jednostavno ne postane neka lančana reakcija. Ali ja mislim da je to potpuno pogrešan sistem jer ovaj 13. nije dan D. Ovaj 13. danas je samo završetak jedne faze četvoromesečne i mi ćemo preći u jednu drugačiju fazu. A to je koja faza? Pa vidjet ćemo da li će to biti neka vrsta građanske neposlušnosti, blokade, generalni štrajkovi i tako dalje. Postoji niz tih, da kažem, mogućnosti o kojima mi sad još uvijek razgovaramo, ali su pogrešili time što su na taj način. Ja sam siguran da će posle 13. eskalirati mnogi drugi štrajkovi, mnoga druga nezadovoljstva. Jer oni su sada, ako su dali poštanskim radnicima solidarnu pomoć, pa dobro, morat će dati nekim drugim. Pobunit će se drugi. Znači, ne možete vi doživotno da gasite požare sa 20.000 dinara. To je neozbiljno. Znači, to možete tog trenutka, zato što date neki vid dobre volje i pružili ste neku ruku saradnje, pa eto, ljudi tog momenta prekinu. Ali tih 20.000 se potroši za dva dana. Šta ćemo idući mjesec? Tako da neće to, nije uopšte rešenje. Ja sam siguran da će štrajkovi i protesti eskalirati. Ne zato što neko hoće i zato što se neko bori protiv ove vlasti, nego zato što neko smatra da ima pravo da se bori za svoje pravo. Zato što sindikati svuda u svetu, kada su na ulici, oni su sindikati, oni su radnici, ovde su fašisti, ovde su ubice, ovde su sileđi, ovde su ljudi koji hoće da uništavaju državu. Znači, onaj koji radi za 25 ili 30 hiljada dinara, koji izađe na ulicu i traži 35, Vučić i njegova kamarila reći će, pa da, on tera strane investitore, on hoće da uništi državu, on radi za Đilasa ili ne znam, za Jeremića ili tako dalje, za one tajkune i lopove i tako dalje. Hoću vam kažem da ovde svako ko traži svoja prava, on je neprijatelj. I tu ja, kako kažem, to samo u fašističkim režimima postoji. Mi smo prvi krenuli sa ovom pričom da su oni fašisti, što jesu. A oni su onda videli da, s obzirom da imaju naravno svoje medije, onda su oni okrenuli priču, pa su počeli nas da zovu. Međutim, znate, fašisti su svi oni koji guše svaki slobodan vid razmišljanja. Mnogo vam hvala na gostovanju u emisiji. Hvala i vama, uvijek mi je drago da budem vaš gost. Poštovani gledalci, čuli ste Željka Veselinovića, predsjednika Ujedinjenih sindikata Sloga. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo za par minuta opet u studiju. Ostanite uz nas.